Važan deo zaljubljenika u crveno-bele boje čine dame. Njihova podrška oduvek mnogo znači Crvenoj zvezdi i zato naš klub u svakom trenutku misli na nežniji pol, posebno na njihov praznik 8. mart. Hvala. Kapu dole, svet joj se vidi. Pred zvezdom su bogovi pali na teme. A zvezda je sorta, seme i pleme. Danas su igrači Crvene zvezde došli da vam podele te lepe ruže. Baš su napravili lep gest što su ovo učinili i usrećili su lepšu polovinu. Mnogo lep gest i hvala im stvarno na tome. Ja sam jedna mama koja je dovela svog vatrenog navijača Zvezde da to sve danas ovde vidi i tako da sam srećna zajedno sa njim. Pa mnogo lep gest, stvarno nisam očekivala, ali baš je to divno od fudbalera i od Zvezde što je to napravila. Slučajno sam naletela na ovo, pa eto, sviđa mi se, oduševljena sam. U subotu znam da se obeležava 74. rođendan, ali ja zbog posla, nažalost, neću moći da dođem, pa eto, da dođem ovde kad već ću biti sprečena, ali kad god mogu pratim i dolazim. Dopada nam se jako, jako lijepo s njihove strane i sa Zvezde, naravno, što tako imaju malo priliku da se druže s navijačima i nama je jako korisno da uzmemo autograme. Odlično je stvarno i eto, divno druženje i eto, upoznali smo igrače i tako. Iskreno, baš me obradovali, baš mi je drago što su došli. Baš mi se sviđa i super što su se setili tako nešto da uradite. Naravno, kao i uvek, to je za nas jako bitno, s obzirom da je veliki deo naše publike žene, tako da poštujemo ih i želimo im srećan na njihov dan. Došli smo ovde da čestitamo svi zajedno ženama 8. mart i ja im ovom prilikom čestitam svima. I ti si pokazao da zvezdaši uvek misli na dame, posebno na današnji praznik. Pa naravno, mislim, to je dan žena, želeo bih da poželim svim ženama ovako lep dan i da uživaju danas. I kada negde odete na raznim događajima, uvek su tu i devojčice i devojke koje žele da se slikaju sa tobom, koliko vam ta podrška znači? Pa naravno, mnogo znači, da li je to od muškog pola ili ženskog pola, to mnogo znači, jer pokazuju koliko nas, da kažem, nas igrače i vole i poštuju i koliko vole klub. Evo sekund. Koliko pratite vi u porodici Crvenu zvezdu? Veoma. Suprug i mlađi sin su vatreni navijači, ja sa njima. Svaki čovek je preodređen od rođenja da navija za Zvezdu. Zato što u nama teče, imaju crveno-bela krvna zrnca. Pratimo Zvezdu već dugo godina i ono, svaku utakmicu pratimo i svako dešavanje i sve to. Većinom s bratom idem po derbima i po utakmicama, što on vatreni navijač i tako porodično od malena. Pratimo 10. godine, 6 godina već idem, sad imam 16, tako baš ono, volim Zvezdu i idem na svaku utakmicu i ne propuštam utakmicu, tako da baš volim Zvezdu. Pratim od malena, kao što se rekla, išla sam na sve utakmice Ligi šampiona, nadam se da ćemo opet da se plasiramo i da ponovo dolazim. I nadam se da ću biti u prilici da dolazim više nego do sada, mada i do sada sam dosta išla i sad ide lepo vreme, idealno za dolazak na utakmicu. Pratimo je od rođenja, što bismo rekli, što bi rekla pjesma. Volimo je najviše na svijetu, to je nešto što je urođeno i što ne može nikada se promeni. Uvek, znači 100%. Pratim je ono, svaka utakmica, svako okupljanje. Pa od malena, tato me ko mali vode na utakmice. Lepo vidite, ne treba samo muškarce gledati utakmicu, uvek lepo vidite, žene prate i fudbala i posebno našu Zvezdu. Još mi je što je izgledo.
Šimić, ajde ti Marci pomijeniti. I Levina. Levina. Levina i Novo. Dobro. Hvala. Ili vidite dame često na Zvezdinim tribinama? Da. Da, da, baš ima. I mi smo jedna od njih. Prije ih nisam vidjela toliko, ali sad ima više, dolazi više njih, tako da ima dama na tribinama. Nema neke velike razlike u ljubavi koja se osjeća i što se tiče muškaraca i što se tiče djevojaka. Imam svoju ekipu, idem sa tatom i njegovim drugarima, to pozdrav za njih, pošto će gledati. Pa ima ih poprilično, ali naravno više ima muškaraca. Volim ove što žene prate fudbal. Pa ne znam tačno, ali verujem da veliki broj dama prati Zvezdu. Olivera Katarina, Tanja Bošković, Snežana Savić, Slađana Milošević, Vera Čukić samo su neke od poznatih dama kojima su crveno-bele boje ukrale srce. Uverili smo se da postoji još mnogo dama koje podržavaju naš klub. Zato obavezno nastavite da bodrite crveno-bele, a nama na naše društvene mreže pod oznakom Naša linija života šaljite svoje fotografije i video zapise sa stadiona.